U vreme pandemije prostorije inovacionog biznis centra na Zlatiboru postale su mesto gde su i oni koji dolaze na odmor mogli da koriste njihove usluge za online poslove. Od tada do danas broj korisnika takozvanih digitalnih nomada je porastao. Mi smo zaista veoma zadovoljni i zahvaljujući opštini Čajetina, inovacioni biznis centar je opremio svoj prostor, inovirao ga je i upravo to je privukao digitalne nomade koji dolaze na Zlatibor i zadovoljio je potrebe tog tržišnog segmenta, tako da oni koriste prostor, njima je najbitnije upravo da imaju brz internet, da imaju štampače, da je dovoljno blizu centra, odnosno imaju besplatno parking mesto i ujedno mogu da naprave pauzu, da prošetaju, da imaju prijatan ambijent. Samim tim oni međusobno stvaraju nove kontakte, umrežavaju se, proširuju svoje poslovanje, upoznaju nove ljude, a s druge strane upravo donosi dodatni ekonomski efekat u samoj lokalnoj samoupravi. Najviše korisnika je iz Srbije i dijaspore koji ostaju po mesec-dva, dok se stranci zadržavaju kraće. O njihovim utiscima najbolje govori velika zainteresovanost, pa se termini moraju unapred zakazati lično ili putem telefona i e-maila. Svi oni koji ovde borave ne žele da rade iz kafića, generalno koliko rade po gradovima, jer im stvarno treba taj privatan prostor, treba im soba za sastanke i ujedno mi to njima obezbeđujemo. Eto, na taj način trudimo se da sve zadovoljimo potrebe kako ne bi niko bio nezadovoljan. Primedbi za sada nema, jedina stvar koja nam je neophodna jeste što moramo da proširimo naš prostor. Nadam se da ćemo u budućnosti imati tu priliku da ostvarimo i taj benefit samim tim što je veliki broj njih koji imaju svoje prijatelje koji bi dolazili. Prema najavama u septembru i oktobru će popunjenost kapaciteta biti veća od 50%. Cilj IB centra je naravno još veća popunjenost, pa je u planu promovisanje preko drugih inovacionih centara i hubova u Srbiji i van nje.